Četvrtina sezone u Formuli 1 je iza nas. Već smo odgledali 6 trka od ukupno 24 koliko je planirano za ovu godinu. Pa pogledajmo kako je stanje stvari u šampionatu, ko su glavni favoriti, imali nekih iznenađenja, kako su se pokazali ruki, sve osim titule za McLaren na kraju ove godine bi bio jedan veliki neuspeh, odnosno McLaren će skoro sigurno uzeti titulu konstruktora, najverovatnije i titulu vozača, međutim, ko će od ta dva vozača biti, kako stvari stoje, to će najverovatnije biti Oscar Piastri, jer Lando za sada nema odgovor na njega. Na kraju krajeva, Oscar Piastri je i vozač sa većim pedigreom, sa više uspeha u mlađim kategorijama od Lando Norrisa i evo od pre jedan dan ima zvanično više pobjeda od Landa Norrisa. Kakve ugovore oni imaju, to ćemo teško saznati, ali ako se setite da kako se Piastri borio da ne ode u Alpine tim i da ode u bilo koji drugi tim, odnosno u McLaren koji tada nije bio ništa posebno, a sada je prvak sveta. Možda možemo da kažemo ili da pretpostavimo da Oscar Piastri ima na neki način jači ugovor nego Lando Norris. Jednostavno, McLaren do sada nije imao prvog vozača, možda će to postati Oscar Piastri, možda je već postao. Što se mene tiče, kao drugog kandidata za titulu, i dalje vidim Maxa Verstappena više nego Landa Norrisa. Lando u principu nije ništa lošiji nego što je bio prošle godine, ali je Oscar dosta bolji. Zašto kažem da je Max favorit broj 2? Pa jednostavno Max upreko svemu i dalje vozi bolji od Landa i od Oscara, što možemo da vidimo u kvalifikacijama. Jednostavno Red Bull je dosta sporiji od McLarena, ali ako bi našli neki mini trik, kako bi samo malu šansu dali Maxu, mislim da bi on mogao da se uključi u borbu za titulu, obzirom da je očigledno dosta bolji vozač i od Landa i od Oscara. I ne samo što je trenutno, odnosno još uvijek bolji vozač od njih, sigurno da Lando i Oscar mogu još da napreduju, a Max je verovatno dostigao neki svoj vrhunac, neki svoj pik u trci ovoj u Majamiju, ali i u bezbroj ranijih trka smo videli da jednostavno niko od njih dvojice ne zna da se bori protiv Maxa. Jednostavno, oni su izgubili 15-20 kruga u ovoj trci da ga obiđu, da je bila obrnuta situacija da se Max našao u njihovom bolidu, a oni u Red Bullu, Max bi to završio za jedan krug u bojicu. Jednostavno, znaju koliko je Max agresivan, na granici kazne uvek, a oni znaju da su u bržoj formuli, jednostavno nisu hteli da žure, ali previše su u duelu, u dvoboju slabiji u odnosu na Maxa, tako da Red Bull ako izvuče neki trik može da pruži Maxu šansu za titulu ove godine, ali po svemu sudeći idemo ka tome da Oscar osvoji prvu titulu u karijeri i ako se ne varam da bude jedan od prvih, odnosno jedan od retkih, ako ne i prvi, vrlo mogući prvi vozač koji je objedinio sve tri titule u tri kategorije, znači Formula 3, Formula 2 i Formula 1, ili što je to nekad bilo GP3, GP2 i te niže kategorije su se zvale na različite načine. A šta se dešava u Ferrariju? Ništa specijalno, ako me pitate, očekivano. Lewis je malo glumatao u prethodnoj trci, ne slažem se sa time da ga je tim nešto posebno odštetio. Jednostavno, da, to je izgledalo u tom momentu da je Lewis brži na medium gumama i da treba da ga puste. Međutim, vrlo brzo smo saznali, ako već to nismo i ranije znali, da su faktički medium i hard gume skoro pa identične. Zapravo, Lewis je bio brži zato što se nalazio iza Leclerca zbog DRS-a i zbog zavetrine inače, i posle kada su zamenili mesta opet je onaj vozač iza bio brži. Da, Lewis jeste malo dramio, ali Ferrari nije mogu to ništa posebno da postigne, jednostavno to je bio njihov maksimum. Neki ljudi nisu baš sportski podneli onaj video gde sam objasnio da je, ili pokušao da objasnim, da je motor glavna stvar u ovoj eri Formula 1. Ne možda toliko ove godine, ali i dalje veoma velika stvar i
prošle godine, čini mi se, su McLaren i Mercedes u isto vreme skočili gore, a ako ste primetili ovu trku, osim Maxa, ostalih 6 vozača u prvih 7 su bili sve Mercedesovi motori, odnosno vozači koji su imali Mercedesove motore, na stazi koji ima poprilično dugačke pravce. Moguće da Ferrariju je i to problem u ovom momentu, da i dalje motor veoma bitan faktor, naravno u celom ovom šampionatu. Red Bull, gde se izgubio u celoj toj priči, kraj ugovora sa Hondom, kraj ugovora sa Adrianom Neweyem, privatne intrige unutar tima, smrt Dietricha Matešića, borba za prevlast, previše se stvari tu izdešavalo da bismo tačno stavili prst zašto je Red Bull sporiji, ali da je u ovim danima veoma korisno imati u formuli Mercedesov motor, da sigurno to vam povećava šanse da pobedite. Kad smo već kod Mercedesa, mene je više preko glave promovisanje Kimi Antonellija. Znači, Kimi ovo, Kimi ono, Kimi Antonelli ono. Kimi Antonelli ima duplo manje bodova od Russella, koji ne vozi ništa posebno, vozi onako kako smo od Russella očekivali. Sva ta medijska pažnja, objave na društvenim mrežama, večita statistika neka na grafici Formula 1 koja pokušava nam kaže kako je Kimi neko otkriće ili otkrovenje ili super talent. Da, on to jeste, ali ajde da ga ne poredimo sa, ne znam, čovjekom koji vozi Sauber, nego da ga poredimo sa čovjekom koji vozi isti auto kao i on. I da, Kimi ima duplo manje bodova od Russella, to ne znači da Kimi vozi loše, samo kažem da oni koji mi guraju Kimi Antonellija u grlo, da oni su loši. Kimi je super, oni nek se više skinu. Jedini način da Kimi dokaže da je to što jeste da sledeće sezone ima isto bodova kao Russell. Ne mora ove. Ima tu malo više tog nekog hollywoodskog prenemaganja. Šta se dešava sa sagom koja se zove Red Bullov drugi vozač? Mislim da više o tome nema šta posebno se kaže. Valjda su više svi naučili da je nebitno ko je drugi vozač u Red Bullu. To je jedan sport bolid, samo Max može da ga vozi. Ne zato, zato što je taj bolid napravljen za Maxa, ali zato što je takođe Max Verstappen jedan talent koji nismo još svesni ili niste još svesni šta prisustvujemo u ovom momentu dok gledamo. Biće vam jasno jednog dana, jer način koliko je taj čovjek vozi, kako vozi formulu, koliko je u ovom momentu bolji od svih ostalih je neverovatan. Žao mi je što ne poštuju ga dovoljno. Na neki način nije to iznenađujuće, nisu ni poštovali Hamiltona kada je trebalo da se poštuje, nisu poštovali ni Schumachera kada je trebalo da se poštuje, nisu poštovali Alana Prosta, jer je njegova karijera bila paralelna sa karijerom Ayrtona Sene. Tako jednostavno masa reaguje, pa posle kada neki ljudi završi karijeru ili ne daj Bože dožive neku stvar, neku nesreću, onda tek oni budu svesni, ali nemojte da protraćite vaše vreme uzalud, jednostavno uživajte u tome što Max Verstappen radi ove godine. Što se tiče pravila za sledeću godinu, ja ne znam kada bih za 5 dana napravio video o pravilima za sledeću godinu, mislim da je to ništa, odnosno dobar deo ne bi važio do sledeće godine, jer su ta pravila krenula kao, tako kažem, neke, onako, ne manje, ali osrednje promene na motoru, znači na pokretačkoj jedinici bolida, i sada su završile, ogromne su promene pravila i imamo neke, da kažemo, loše naznake, kao recimo da vozači neće moći na određenim stazima i na određenim pravcima, ako ne i na svim dužim pravcima, da drže gas do kraja pravca, nego da će morati da, umesto koče na 100 metara od krivine, da dižu gas, 400 metara od krivine. Ne znam, morat ćemo da vidimo kako će to da ispadne, da li to može da doprinese trkanju. Kažu da neće doprineti. Takođe, prvi put sam to čuo pre neki dan da će navodno DRS moći uvijek da se koristi, što faktički znači da DRS više neće postojati.
zato što nije bitno više budete unutar 1 sekunde, nego da jednostavno će DRS se koristiti kao način da štedite gorivo. Opet, kažem, moram to sve da stavim na jedno mesto, da analiziram, da pogledam šta drugi ljudi pišu, pričaju, predviđaju, pa da bih mogao da vam to prezentiram na pravi način, jer imam osjećaj da svakih 20 dana desi se neka nova serija informacija vezana za pravila za sledeću godinu, tako da to moram malo bolje da proučim. Aston Martin, ja predviđam Aston Martinu apsolutnu propast za sledeću godinu i za sve naredne godine. Sreća, oni imaju Hondu sledeće godine i moći će da krive Hondu kao što je McLaren krivio Hondu od 2015. do 2017. godine, pa se na kraju ispostavilo da nije bilo do Honda nego do McLarena, tako da Adrian Newey, Alonso, razni ljudi iz te ekipe će verovatno tražiti neke krivce, jer se apsolutno ne vidi da se išta u tom timu dešava. Pre svega Alonso treba da ide u penziju, Adrian Newey treba da bude kao neki savetodavac, odnosno Adrian Newey treba bude ono što je Lauda bio u Mercedesu. Adrian Newey ne treba da se u ovom momentu stavlja na to glavno mesto razvoja formule, tako da u tom Aston Martinu sve izgleda jako loše. Honda, koja je, da vas podsjetim, super uspešan trkački projekat i kompanija zadnjih 60 godina, gde god da su se pojavili, na koliko god točkova i na kojoj god podlozi se skoro i ne spominje, umesto jednostavno njih da koriste, da ih uvuku 50% u taj tim. Tu se pojavljuju neke objave na društvenoj mreži kako, ne znam, Adrian Newey ne zna da čita ovo ili ne dolazi na posao ili ne čita mailove ili tako nešto. Mislim, to su jedne gluposti. Vidjet ćete kad krene sledeće godine, to će budu samo izgovori i opravdanja i krivljenja drugih. Vidjet ćete, ponovit će se 2015. i 16. godina u McLarenu. Što se tiče ostalih rezultata i timova, Haas ima solidne rezultate, doduše malo bolje rezultate u fantaziju nego ovako, ali može se reći da je tim progledao od kad su se razišli sa Günterom Steinerom, a Williams, uprkos poteškoćima koji ima Carlos Sainz, je skupio dosta bodova i koristi taj Mercedesov motor i sada više ne mora da pravi bolid sa toliko malo downforce kao nekada i odmah se vidi da se taj auto dosta lakše vozi. Od rukija ne znam šta reći, naravno da je Kimi pokazao najbolje, ne znam, svi su nekako dobri, žao mi je Bortoleta, zato što jednostavno čovjek je prvog Formule 3 i 2, a sigurno ima najsporiju formulu. Jednostavno, svi su mi simpatični od ovih rukija ovde, nadam se da će se duže zadržati. Ajde, dobro, sad Lawson i Duan, onako, Lawson je imao svojih šansi, Duan nije i ne bih voleo da ga isprate tako brzo kao što je neko najavljivao, a Hadjara zaista mu želim da se izbori za dosta bolje rezultate i za dosta bolji tim. Za sada, uzbudljivi deo sezone, Max malo začini sa svojim pol pozicijama, McLaren ne žuri, u principu znaju da mogu da ga prestignu u trci. Ta borba između Landa i Oskara je za sada interesantna, međutim, nemojte da se iznenadite ukoliko Piastri napravi ovaj šampionat dosadnim. Možda ne u narednih nekoliko trka, ali recimo od letnje pauze, tako da samo bih voleo da je Red Bull malo brži i da onda gledamo malo bližu borbu između Oskara i Maxa. Ne mora Max da osvoji titulu što se mene tiče, i oni Red Bull i Honda su pokazali što su imali da pokažu. Bio bi skroz zadovoljan da Oskar uzme titulu, samo ne bi baš voleo da se onako prošeta, čisto zbog nas, ne zbog njega. Tako da nadam se da će Red Bull pronaći malo performansi i da će ostatak godine biti zanimljiv kao ova prva četvrtina sezone. Pozdrav!